voglia di H. Beograd. Halo, halo. Veliki smrdljivi grad. Evo, gledaj. Može li? Naravno. Upadite. Zablokirao sam ti ulaz u sobu. Evo, opušten. U posljednjoj deceniji malo lepše našminkani, teški bolesnik kome redovno daju sedative da ne bi primetio u kakvom se stanju nalazi. Nema više noćnog života, nema više akademije, nema više studentskog kulturnog centra. Dom omladine se samo tako zove, jer omladina bez keša nema šta da traži tamo. A uprkos tome, postoje bendovi koji rade i ne odustaju od toga da rade. Večeras Stuttgart Online svira u Zagrebu po ko zna koji put, skoro su sami izdali album. Juče je Goribor na Ušću svirao pred hiljadama ljudi. Svi ti bendovi koji nešto radi, koji uspevaju da istraju, su dobrodošli u ovoj emisiji. I jedan od njih je grupa Kriške koju slušamo sada, njihovu prvu pesmu Hajde iz 2009. live snimak iz Bigza. Kriške i Hajde, sada i ovde, Beton Radio u krugu dvojice. Ovo
Brate, ovo meni djeluje kao da je sve okej, samo da imamo ovaj kabel. Ali ova čitava akcija je... Ne, onda ti je bilo do džeka tamo, do kabla, znaš, ovo sve radi. Ali ova akcija čitava je odraz... Poniranja. Ma nije poniranje, nego realne situacije u kojoj se nalazimo. I da se tu uvijek nešto buđi, karabuđi, radi. Ovo snimaj, ovo snimaj, jebeš sve ostalo. Ovo snimaj, ove rupe, ovo što nemaš čim da se ovo pokrpi. Oj, organizatori! Nije to lako, moraš nahraniti sve čuvare, redare, obezbeđenja, šankere, promotere, organizatore koncerata. Njih mora, ove četiri žice ovdje moraju da nahrane, razumiješ? A onda nama ne ostane ni za te četiri žice. Svataš? E, to je to. Zbog toga što nemamo priliku često i nije lako izbukirati prostor po gradu, to i košta, plaća se obezbeđenje i slično. Mi smo došli na ideju da to uradimo u prostoru koji svakodnevno koristimo, da sviramo, pravimo muziku i eto. Uzmite stvar u svoje ruke. Tako je, znači preuzimo inicijativu. A ko se svira večeras? Da, ovo je nešto Piške, repetitor i što je tome. Najmanji festival za neke zemlje koji ima ironično ime, pomalo ironično, jeli? Zato što u Beogradu svi žele da naprave najveći festival, dovedu najvećeg izvođača, treba da se predstavi neko manje poznat, neko ko dolazi iz undergrounda, onda nema mesta za njega. Ne? Koliko opreme, a ništa nije naše. Mi kad sviramo, uvek pozajmljujemo kablove i distorzije i sve od drugara koji sve ovo imaju. A ovako imaš neki naš mikrosvet i ljude koji slično razmišljaju i onda lepo izgleda. Tu gde smo inače svaki dan da tu i napravimo neku zanimljivu žuru, to je koncert. Da se nešto dešava? Da se dešava. A što se dešava? Dešava se neki koncert. Prostori do, pa su nas zamolili da im pričavamo opremu za uobičajenu nadoknadu. Desi malo. Yeah.
valja. Pitaš me nešto mudro. Kao letnja kiša me probudi. Tako začaranog ostaviš. Ja samo znam da polako nestajem. Ja samo znam da polako umirem. A ovdje smo imali probe tu iza strelišti i onako neke prostorije. A sad kažu da ovdje prave starački dom, bit će zanimljivo. Pitaš me nešto mudro. Kao letnja kiša me probudi. Svirali smo za probe, jebote, da. Svirali smo za probe, a... Izađeš i kad je dobra proba, kao da si svirao najbolji koncert na svetu. A niko to nije kontao uopšte. Niko to ništa nije kontao. Naši su nas gledali ne belo, crno. Što mi u stvari... Da, mi smo u stvari bili negativci što to radimo. Pa da. Trebali smo da idemo u rudnik svi i da kopamo. Sebi, da ono više, da je sve ono kao sjebano levo desno, ti samo ostala ta, u ovom slučaju, hemijski taj papir i onda ti sedneš i pišeš i stvarno ne razmišljaš šta će da se desa, da će to neko da kritikuje, da analizira i levo desno, nego da ono sebi nekako ono iz sebe to pa staviš, pustiš to, nekako oblikuješ, znaš, napraviš iz te igre neku drugu formu koja je, da kažem, ajde, kao poezija. Thank you.
mi nismo imali uopšte bend u tom nekom periodu, 2003. 2004. Odsvirali dve svirke, razdvojili se i uglavnom Zdenko Franjić počeo da objavljaš to što smo snimali, tako smo dobili albume. I 2006. godina i Art & Music Festival i kako smo odsvirali i mi se spuštamo i jeste bilo nešto specifično kako smo sad krenuli, ušli smo tu gde je publika, nešto na njihovim licima je bilo onako neki osmeh, ali onako nešto čudno, kao nešto se desilo. Neka vrsta ono, prolaza i prepoznavanja, da nisi imao ni bend, da si nešto gurao i da si nešto zvao nekoga, da si poznavao nekoga. Nego, jednostavno, sve otišao na festival, odsvirao svoje četiri stvari, ne znam koliko smo svirali na tom takmičarskom delu i nešto se desi, tako da, mislim, s jedne strane, kako god da okreneš, jeste ono, čudno, ono. Mislim, doslovno jedna svirka je promenila ono, tok života, da, naših života do tada. Treba da se baviš tim poslom, pa moraš biti 20 stavljena. Imaš je fazo, lako će vas do ovo ploča. To je do 16. Generalno su zadovoljni prvo što sam živ, a drugo je što, eto, kao naš, nešto se napokon dešava. Vidim, naš mama tako skuplja te iz novina, znaš, je kao... Ma je to njoj sve depresivno, strašno, crno, mračno. Znači, ona i dalje misli da se ja nikad nisam drugirao u životu, bez obzira što je videla da jesam. Moje dete, nema više. Odlično.
šta? Neme, pusti čoveka pusti da nam nešto odsvira. Jebo gori boliši. Da smo matorni, svi imamo po 40 godina, radili smo svašta razne poslove i probali i to radno vreme, regularno i neregularno i nama je ostalo to time da se bavimo, to je prosta činjenica. Može samo da sviramo, ne znamo ništa drugo. Nisam imao ni uslova da odustanem. Ja sam samo to imao kao neko zadovoljstvo i uopšte kao taj neki izražaj i uopšte uspostavim komunikaciju s drugim ljudima. Tako se nekako spojilo. Thank you.
pojavila se ta pesma Da, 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 koja je naglo postala hit i onda odjednom zajedno s tim se krenula i očekivanje oko benda. Sa tim očekivanjem onda je krenulo pozivi da sviramo na raznim mestima, samo što ja mislim kod te stvari, kod tog show biznisa, obično se očekuje da ti nešto odeš negde, da si zadovoljni i da se zabavljaš, međutim mi daleko od toga da smo bili niti neki ozbiljan profesionalni bend, niti nas je nešto sad to posebno puno zanimalo. I posle svega toga negde nam je dosadilo i odlučili smo se vratimo u tu sobu i onda da konačno nastavimo, pravimo nove pesme, jer to negde nam najviše i odgovara. Dakle, imamo operaciju za zašto. Tako je. To je šito. Kao što ne znam. Ovo je, ova pesma sa Lesa Šestino, dobro je sazvučaj. Pali pljubu pre budala pijana bre. Da paliraš ove devojke ovo. Da pali pljubu budala pijana. Da je dobro. Uvek isti. Dobro znam, nisam taj, uvek ostajem isti, čuje se sirena. Čekite vi, da ti si bilo pojavno. Ti si bilo pojavno. Ujutru rano, ja ustajem. A svakog dana ujutru ja rano odlazim u fabriku, u fabriku. Ja isto. Jako sam teo negde da se uglavim, na kraju ispalo da sam se zagladio u duf, nevam. Njima trebao pevač, meni se ispravio rečeno više svirala gitara, baš mi je bilo briga i za pisanje teksta i za pevanje nešto, rekao ne, ne, da svira gitara i ovo. Tamo si imao viška energije da za tu dozu ludila, da mogu bez neke predrasude da kažem i da sam tatina devojka i da sam mala baba iz Amerike, da sam ludi kepec ili bilo šta drugo. Neka tiha tragedija ovog grada je. Sad isto, šta je ta tragedija i odakle dolazi, šta nikad mi nije bilo jasno. Ali čini mi se da mi fali, znaš, kad odeš negde gde je sve super, fali ti ta neka tragedija. A ovaj grad ima toga puno. I to je to. Šta mi se desilo, ništa mi se ne dešava. Sviram. Da, to mi se dešava. Pivo je 0,5, pa boga mi jeste 65 dinara, sad ne znam koliko je, sad 100 dinara verovatno. 30%. 30%? 30% inflacija na 2 godine. Koliko dugo niste mi svirali? Pa ovako, neko je to kao drugoj prvobitnoj postavi, pa ne znam, pa ima jedno 2 godine, ono, godinu i po dve, šta je znam, tako. To je više se nikom nije sviralo. Eto, jako smo lijepo svirali, ne znam, bili smo po srpskim centrima moći, bili smo malo i po Palankama, šta je moglo da se uradi, uradilo se. I pošto nam se sada ponovo malo zasviralo, onda smo zaključili da hoćemo ponovo da sviramo, ali ovaj put potpuno za sopstveni groš. U stvari i ovaj put za svoj groš. Po svojim pravilima. Svojim željama. Dati ovoliku koliko želiš, Pošto je premisa da svakako neće dobiti ništa. A zašto mora ovako? Šta je razlog? Sve dobro. Šta je? Ne.
Ne, možeš gitar uzmeš, ne? Eventualno. Ajde, stajem pa ćete staviti, ali onda nećeš... I onda neću više, samo ću da sviram. Možeš, onda, onda će biti... Odmah. Pa ne, ja neću da budem izuzet. Nećeš biti izuzet. Biću izuzet. Pa, lakše ćeš svirati. Sa tim ću biti izuzet, sa tim flesogelom, ona, i sa osnovnim stranjima, ona. Evo, stavit ću i ja. Ako imaš još nikotinsku da mi staviš... Da ne mora da pušnje svira, da. Jaj, Danijela, ona, super, ona. Jao, predivno. Neću budem tvoje. Mislim, jel, nema toliko ružnih reči, niti toliko odvratnog bola kojim bi ja iskazao ono što ja osjećam. Onda sam rekao, ok, no, jako je odvratno, ajde ga prevagnemo da bude jako lijepo. Pa koliko mogu. God da živim, da bi imao kao neki krug oko sebe od, ajde recimo najšire neki univerzum od 50 ljudi. Da živim u Njujorku ili bilo gde, mislim to bi bilo tako. A i da sad živim bilo gde, tražio bih iste ljude ili slične ljude. Ovima koje već znam i onda šta imam, bolje da nekako proživim ovo malo s njima, pa neko su da ili napredujemo. Mala alternativka, da, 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 ma opada. Sa svi stanite, opada, sa stop. Moja drugarica, ona želi biti alternativna. Moja drugarica, ona sluša zajebanu muziku. Tamo na sedmom spratu
treći prozor od kraja je bilo naša prostorija. Prva prostorija u Bixi. A sad se ovo snimamo. Da, sad smo s druge strane i gledamo na autoput. Ovdje smo smetali komšijama. Službeni glasnik Savezne Republike Srbije, 79. 16. jun 1979. Miriše na staro, čovječe. Čovječe, bi gde nekad bio najveća štamparija na Balkanu? 3000 ljudi je radilo u ovoj zgradi svaki dan. A sad ti vidi, udžbenici za celu Jugoslaviju. A onda je sve propalo. A onda 90-ih je stvari propalo sve. A ja mislim da je 2000-ih polako počeo ovdje da ti se useljava te ovaj umetnički svet. Umetnički radnici. A šta sad sve ima u Bigzu? Sada u Bigzu... Šta god hoćeš. Šalim se, uglavnom 6. i 7. sprat smo zauzeli uglavnom to, muzički studiji, neki razni DJ-evi. Ali imate od jazz kluba, punk rock kluba, techno kluba između ostalog. Gomile ateljeja, predstave se održavaju ovde, ovde je snimljeno ne znam koliko filmova i dokumentaraca. Na neki način zgrada je stvarno postala kultna. Snimi ove gore, snimi njih, snimi njih. Ko su oni? Ne pojma. Ovo je što ljubav potpisaće. A u sad, sada gori mi grad. Sad, sad, sad gori mi grad. A jedan odres, jedan na to, jedan na to. Znači, čim je Bajaga došao u Gibbs? U Gibbs? Čim je Bajaga... Dođi vamo, ti dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo. Dođi vamo, da vidimo. Evo, čovjek se zaposlio u studiju ispod, razumiješ? I ti sad pričaš kako ovo nije kulturni centar. Ovo je nekulturni centar. Šta je pet? Jedno, da. Ne bi šlo što centar. A ne, moram da radim. Zdravo, Bane! Ovo je bubnjar Nežnog Dalibora. Da. I upravo stoji na kablu Nežnog Dalibora kog smo maznuli za probu. E, dečko, ako samo malo pažljivije pogledaš, provalit ćeš da su ti ti brkovi smejuri, a vidiš da je apura. To je. Alo, već se evo. Čekaj, ti snimali, već se. A, hoćeš da se, pazi. Sad je to je već ono, opasna stvar. No da, evo, ne može da se priđe, ono što je... Začepljeni su od kada je tu gomila ugostiteljskih objekata otvoreno. I onda puno je veća cirkulacija ljudi, liftovi su se sjebali, WC-i su se začepili, cevi su, ono, još je bila zima, cevi su popucale. Nema puno grafita, jer... je ta privremena situacija, to je taj osjećaj da uvijek mogu da nas istiraju jer je ovo privatno i svi smo ovdje kao zakupci i niko nije tu dobio neke stalne
prostor. Hrvatski tajkun je kupio zgradu, a ovaj srpski tajkun je kupio zemljište ili obrnuto, ne znam sad. Pa se oni tu svađaju, mačuju ko je čije, šta je čije. I onda je to status quo, kao do tada. I onda su rešili da grade hotel pored. U stari mlin će da pretvori u hotel. I to je već krenulo da se realizuje. Šta će bude kad se to desi, niko ne zna, ali ovaj, nešto... Sumnjam da će tek tako da tolerišu buku odavde i količinu buke koja je ovde prisutna pored cenjenih gostiju. Sve te ljude koji su tu i stalno onaj se dešava to neko. Evo sad sam se zaglavio. Stalno sam joj upoznaš s novim ljudima i nekako te i to onaj tera da se ti baviš još više nečim tim. Jer kao vidiš da su, da su drugi ljudi u pokretu, onda i to te nekako inspiriš. Kad je drugi kurac. Da, u svakom slučaju.
je bitno da se uzme neka priča, da se stvori oko toga da mi ovo ovde treba da postoji, bilo gde. Na Karaburmi, na Karaburmi, ali dajte nam neki prostor. Počelo je tako što postoje jako puno napuštenih grada u ovom gradu i postoje jako puno ljudi koji ne znaju šta će se s ovom u ovom gradu. Kupite lopate, kolica, metle i svi učinu licu mesta kako se štemuje, kako se razlače kablovi, kako se stavljaju prekidači. I onda je skromni motiv bio, ajde ako već neću da ono, kao odustajem od svega u ovom gradu, onda bar da probamo napravimo nešto što ima tamo, a nema ovdje. Super da funkcioniš, ali neko mora to debelo da si isti. Mi treba da podržimo tako što ćemo doći tamo i odsvirati taj koncert i pokazati ljudima da može i tamo da se svira. Sve na entuzijazmu. Sve na surove entuzijazmu. Tako i treba. A i vada će ti ljudi koji dođu da čuju te stvari i koji budu bili na tom festivalu i tim radionicama, što god, možda će od njih ono dovoljno 30% da kaže ovo je super, ajde da se istimo mi i mi, a da nisu ni čuli pre da postoji Inex i onda samim tim će to da se kao proširi i to je valjda cela poenta. Za ne? Da, koncert bi trebao bude da, kon je kao, da, kao da širi tu priču. Poziv na to, pa da. E sad, koliko će to da uspe, to je bukje, mislim, rekao, za koliko to do sada je bilo kao šanse. Ja treba neko pomoć. Šta? Prava stvar. Kao i ovaj squat. Biće, biće. Ajde. Come on.
Muzička grupa Petrol iz Beograda. E, priđite bliže, šta? Prvi put na Karaburmi. Nemoj za ove kamere i to. Ovo, ajde. Dođe malo. E, da, da. Pustite opremu, stanite fotografu ispred njega, ispred objektiva. Evo još.